I pozdrav svima ljudi, evo nas još jedno video na mom kanalu. Danas ćemo snimati Subway Surf. Kao što svi znate, to je igrica jako popularna, većina vas igra. Cilj ove igre je skupiti što veći skor. Moj najveći skor je bio 121.000. Znači, idemo. Ok. Ne znam, dobro znam. Boing. Ne. Mada većinu ovog videa ću šutiti, pošto ne znam. Tek zato pošto je teško igrati i pričati u to vrijeme, znači. Pokušat ću do 20.000, a ne vjerujem. Znači, fran. Oho, dobro sam. Parkour majstor. Samo ne, a ne, policajac inspektor. Ting, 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 da. Sad ću samo pravo ovako. Sam se kretat kad ne idem na vodu, nešto. Ovo sigurno moram otkriti. Sada je 500 kolesa. Patike. Federaste patike. Ovaj magnet me omiljeni, znači se kupim novčiće i samo idem ovako pravo, ako se na drugoj šini nalazi novčiće, ja im sam pokupim. Ja sada sam stvarno bježim od policajca, pobjegu negdje tamo desno, tamo, onda gdje ona ulaze, znači tako, prestižno neko će i rekao, tu već sam 21.200, na cilj kupite na mega, ne znam, to postoji u igrici, mega, ne znam, kao dobijete onaj jetpack i 3 puta brži nego obični onaj jetpack, koji možete pokupiti ovako kao ove patike. A samo mi je glupo ove igrice zato što kada uzmete na jetpack i pobjegnete do policajca, on vas i dalje prati, znači,
evo, kao recimo ja sam sad uzeo jetpack, pobjegao sam recimo daleko i sad udarim ovo i sad je on iza mene, znači to je stvar nerealno. I 142 konica. Ako se pitate kako ovo mogu ovako uraditi, skočiti, pa ako obično skočiti, ovako odmah, te sam skočiti brzo, učite, nema dovoljno. Ostala mu vreća sa spremama. Ja bi sad ovom policajcu onaj sprej uvukao spisno. Evo ga magnet. Kad mogu kako ovog policajca, želim recimo voziti prema meni ovako i udari policajac, vozim ga. 1000. Tu, hiljadarka, kartibilna behana. Reklama. Kako mrzim udite ove reklame. Vidite, ovo nije do mene, ovo je do edice. 2000 konca. Okej. Znači, dobro je. Ovo video ne smije biti duži od 15 minuta, pošto je biciklo. Mogu da je biciklo, ne mogu. Se ne može po ovom trotoaru ići. Mogu, to je bilo super. Ako sam nekad zezim, neko recimo. I zezam se onda, idemo kući. Ne! Dobro nema. Prolazim neću skoro. Ne, a kako? Pa ne može. Ja sam... Igramo još jednom i onda igram još 3 puta. Ne znam koliko ću igrat, ne znam koliko ovaj video traje sada trenutno. A mislim oko jedno 10 minuta. Ne znam, nije, možda manje. Koliko možda jedno 7, ne znam, nisam siguran. Ako bude preko 15 minuta, ja ćem da igram video. To moram malo smanjiti. To... Ne! Radi glupog tona. Znači, sebe... Tako, but. Kako policajca nije udarilo? Što je to bilo dobro?
Vi sve mislite da sam bot u igrici, znači noob. Nisam ljudi, bio sam 100.200, sad sam zbunio, 100.021, evo, evo što je meni nerealno kod ove igrice. Znači, pogledajte, ja sam sad pobjegao od policajca, znači otprilike, ja sad se namjeru zapucati, on je sad za mene. Još debel policajac. Prelazim nečiji skoro. Ti dobio sam lično mjesto. Ne. Kad bi stvarno imao ovakve patike koje odskaču, kako nemoguće? Sve više i više. Nisam dugo igrao u igricima, mjesec dana otprilike. No, tako zezam, pa zato izgubim. Tad se više nije zezam. Prelazim svoj skor, što mogu da vidim ovdje. Nevjerojatno. Znači, skoro nam je 3000, skoro nam je 4000, preostalo 4000, skoro nam je 4500, ne mogu reći kako, neću, sad nam je 4700 skoro, 5000. 6000, ovo 6000 ništa naspram onoga koliko sam ja imao. Fokus sam pokupio odmah. 10.010. I ljudi, ako vam se svidio ovaj video, lajkujte, šerujte, komentarišite, subscribeujte, vidimo se u nekom drugom videu. Ćao!